Ovo je bivši muž Milene Kačavende, jedan je od preživelih iz Vidimo se učitelji, a evo zašto su se razveli. Milena Kačavenda, bivša kuma Ane Ćurčić, ušla je u reality Elita i svojim svakodnevnim izjavama i ponašanjem privlači veliku pažnju publike. Naime, Milena je još pre nego što je ušla u reality pre nekoliko meseci pričala o rastanku sa bivšim mužem i razlogu njihovog rastanka. Supruga sam upoznala 90. godina, bila je to ljubav na prvi pogled. On je jedan od žestokih momaka usko povezivan sa voždovačkim klanom. S tim što ja na tu temu imam da kažem samo to da neko prezime iz mladosti pratiće ga i dan danas kao što prati i mene. Nakon kraha 27-godišnjeg braka. Imali smo jedan sjajan brak i divan odnos sa puno ljubavi, oformili svoju porodicu i došlo je do kraha braka. Razišli smo se kao prijatelji, izrodili dvoje divne dece i u principu do kraha braka je došlo zbog, ja mislim, toga što sam ja nekako se prezasitila tog života, a ti ljudi se ne odriču tako lako svog načina života, da ne kažem da sam ga prevazišla. Iako sam živjela sa žestokim momkom i s mnogima se družila, ja nikad nisam doživjela nasilje. Nikada moj suprug je bio veliki protivnik nasilja i veliki zaštitnik žena. Ako je neko trpeo nasilje, onda je to bio on u mom slučaju zbog moje galame kada poludim. Kačavenda je otkrila i da li je nakon kraha sopstvenog braka još uvek veruje u ljubav. Evo ovako, moj brak je bio moje lično veliko razočarenje kada je prekinut jer sam gradila nešto 27 godina. Onda znate kada vam neko sve sruši, onda se pitate gde sam bio, šta sam radio i slično. Prošla sam jednu krizu psihološku nakon raspada porodice. Ostala sam da živim samo sa decom. Međutim, prošlo je vreme, odbolovala sam za razvod braka, kažu da je jedna mala smrt koju ja mogu da potpišem svojom krvlju. Šta mogu da kažem apropo toga? Da li verujem u ljubav? Da, ja verujem u ljubav. Verujem da svako ko ne živi u kvalitetnom braku ima pravo da potraži neku osobu koja će da je voli i podržava. Nije lako naći partnera, ali je teško naći partnera pored kojeg ćete biti srećni. Ja iskreno verujem u ljubav, primjer sam živi toga, da je to moguće, ispričala je Kačavenda. Podsjetimo, Milenin bivši suprug je jedan od nekadašnjih vođa voždovačkog klana, Srđan Kačavenda. On je jedan od preživelih aktera iz čuvenog dokumentarca Vidimo se učitelji. A vaše mišljenje o ovoj temi napišite nam u komentarima.